je strašnie bolata. Laska! Da, všetko sľúbi. Ten, čo ľúbil, klamať sa. Tamo su mi otac, stric, majka, braća, baba i deda, a ovdje nikog nema. Ne gondolják, uraim, hogy én most azért beszélek, mert valami hátsó szándék dolgozik bennem, vagy valami rosszat akarok, gospodok. Da se znikzo. Nije beznačajno. Ti mladiću govori, ali pazi šta pričaš. Pored 150 € gotovo dajemo plazma ploču, mini seriju liniju, LCD mašinu za pranje sudova, vešala i SF 120.000 kombinovano. Molim vas, jaki to gluposti. Krašnje pridesi na svadbu, najeceše, napijeceše, všetko zadarmo, pohanjam se neku cicu. Može bude jedna to scena. Dojno. Zašto? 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 Zato što 20 sekunde budete tako pošten čovjek kao što sam ja. Izvolite napolje!